Ej, Simči, brati, da ti kažem, znaš što mi se desilo? Pa ne znam, drakče, gorim da čujem. Zipa ovo, odimo, bratko I ja, u kafanče. Malo da sednemo, znaš ono, da popijemo. A preko puta nas dvojica pijanaca, ono, zlo, otpad, ne zna se. I kažem ja ovom mom, vidi, bratko, ovako ćemo nas dvojica da izgledemo za jedno 10 godina. I znaš što on meni kaže? Šta kaže? Pa kaže... To je konju jedan ogledalo.